Drage moje, dragi moji, večerašnja gošća je majka dve devojčice, supruga i žena koja je svoju svrhu i ljubav prema poslu pronašla u MLM-u. Svoj put započela je pre skoro 10 godina kao podrška svojoj zaovi i mentoru Slađani Vukojević sa željom da tada reši sopstveni zdravstveni problem. Iz te prve odluke izrastao je stabilan i uspešan porodični biznis od kog danas živi i u kom uživa cela njena porodica. Veliku podršku i oslonac na tom putu predstavlja njen suprug sa kojim zajedno gradi ovaj porodični biznis. Njena misija i cilj su da što veći broj ljudi živi forever u skladu sa svojim vrednostima, osjećajima i potrebama i da kroz ovaj posao dobiju priliku da menjaju svoje živote na bolje, baš kao što je ona to učinila. Danas u svojoj strukturi ima 45 supervizora, 2 asistent menadžera i 3 menadžera. Večeras će sa nama podeliti svoju priču, iskustvo i viziju života u kom posao služi čoveku, a ne obrnuto. Aleksandra Mišković Vukojević, senior menadžer. Hvala Stevo puno. Osjećam se kao na binu da sam izašla i da sam dobila ovu najavu. Hvala od srca, hvala na prilici da večeras budem ovde predavač za vas i na Vim portalu. I stvarno mi je zadovoljstvo veliko što sam tu i sad evo dok smo ćaskali, nameštali ovo sve, kažem baš da mi je ono 2 dana ovo sve u glavi da smislim kroz prezentaciju, da vam kažem i dam ono što trenutno sada ja najbolje mogu od sebe kako biste mogli da iskoristite i da uzmete, što uvijek kažem, bar onu jednu rečenicu koja će da vas vodi dalje na svom putu uspeha u Forever kompaniji. I evo, ukratko ću vam se predstaviti i željela bih da počnemo, nekako sam stavila ovu temu kako se grade menadžeri i zašto neki ljudi zauvek ostanu na istom nivou, odustaju ili slično, zato što stvarno mislim da nam trebaju novi menadžeri. Za mene menadžerska pozicija znači sloboda. Vidjet ćete to sve kroz prezentaciju i treba nam i želim da svi kogo to ovde želi, hoće za sebe, bude slobodan i zaista živi život po svojim pravilima i onako kako on to zamišlja za sebe da je najbolje, zato što u Foreveru zaista ovo sve moguće, zato što je ovo nekako moja rečenica od početka, od starta, kada sam postala menadžer, da se zaista ovde ostvaruju svi snovi koje mi u ovom trenutku možemo da sanjamo i koje ne sanjamo. I eto, provući ćemo to sve i kasnije, ali želim samo da budem još jedan primer Forever uspešnog saradnika, neko ko je promenio i okrenuo svoj život kompletno zahvaljujući ovoj sjajnoj i savršenoj prilici i najboljem poslu koji ja poznajem. Evo sad napunila sam 40 godina, znači za 40 godina sam se ja do sad susrela je ovo nešto najbolje. Možda nije idealno i svako možda nešto drugo voli, ali ono što meni prija, ono u čemu sam se ja maksimalno pronašla, ono što meni daje vetar u leđa i slobodu i ljubav i sve upravo jeste Forever. Evo i sad zvanično, ja sam Aleksandra Mišković Vukojević, za one koji me možda ne poznaju, trenutno na poziciji senior menadžera, dolazim iz Rume, supruga sam, majka dve devojčice, jedna tinejdžerka i jedna kreće ove godine u prvi razred, to su veoma izazovni periodi koji su već tu i koji slede. Diplomirani sam ekonomista po struci, ali to nikako nije bila moja strast i ljubav prema poslu, jer upravo je bila sloboda koja mene ne vezuje za jedno mesto, ne vezuje za kancelariju, to mene guši, to je mene razboljevalo. To je meni taj posao koji sam ja takav radila samo doneo crevnu kandidu, a
Onda je došao Forever, odnosno proizvodi Forevera, koji su to sve rešili, koji su me uverili, dali i snagu i volju i želju da postoji nešto drugo, da može život mnogo da bude lepši, da može da bude onako kako mi želimo, zamislimo i hoćemo, da nije se moranje, da nije sve teško, da ne mora sve na težak način, nego da mi svojim sobstvom iz svoje glave sami bukvalno od nule možemo da napravimo ozbiljan biznis i to danas potvrđujem da je ovo zaista jedan divan, ozbiljan, u mom slučaju porodičan biznis jer ga jednim dobrim delom radim sa svojim suprugom, to jest on je jedna velika pomoć i podrška meni na samom putu i oslonac, naravno, sada za sve. Pa evo i sad organizacije, kombinacije, čuvanja dece, mama sada radi sat vremena i ovo je moje vreme, a za to će suprug da se pobrine da ja to imam. To su jako važne i ključne stvari. I na kraju ćemo se dotaći i onog sve što je meni Forever doneo, a znači doneo mi je to i ono što sam ja težila da budem prisutna majka u odgajanju svoje dece kada njima trebam. U onom periodu kad su male, na početku sam imala jednu devojčicu kada sam susrela sa Foreverom, pa je tu došla trudnoća, beba, drugo dete, škola jedne, sad će škola druge, pubertet. To su važne i ključne stvari u odrastanju dece i formiranje njihove ličnosti za budućnost, koliko je bitno da imaju prisutne i svesne roditelje. Ja sam to želela, to je moje zašto, provući ću vam i to i to sam ovdje postigla i to sam ovdje dobila. I zato ovdje sada živim blagostanje, mogu da potvrdim onako bukvalno 100%. Naravno da mi imamo i ja i suprug i zajedno, naravno dalje želje, ciljeve, jer bez tog prosto ne ide ništa u životu, ali je mnogo važno da mi budemo zahvalni danas na svemu onome što imamo, što smo ostvarili, postigli i da smo tu sa sobom dobri. Onda iz tog dobrog stanja, iz te lepe energije, onda može dalje sve da se gradi. I jako sam srećna, ponosna i zahvalna. Evo, Steva je nabrojao strukturu mog tima. To je ono kruna i to je ono jagoda na šlagu cele Forever torte. Zato što, eto, koliko samo tu ima menadžera, asistent menadžera, supervizora u mojoj liniji, a koliko je u celoj Srbiji ljudi koji su promijenili svoje živote, ostvarili dobar deo onoga što su hteli, koliko su danas srećniji, zdraviji, zahvalniji, radosniji, zahvaljujući ovoj prilici. Moj mentor je Slađana Vukojević, soaring menadžer i ja sam joj beskrajno zahvalna na pruženoj prilici, na otvorenim vratima, na to što sam od nje i uz nju učila, rasla i napredovala zato što je bila osoba koja je mene vodila i dan danas je to. I dan danas pokazuje svojim primjerom šta se ovdje može i kako možemo da sledimo taj primjer. I jako je važno da imamo tu osobu, ona jeste meni zaova i ja nju gledam više kao svoju sestru, ali kada imamo onaj deo posla, mentorstva, itekako smo ozbiljne u tome. I mislim da je jako važno, nama izuzetno velik zadatak spojiti sve te uloge koje imamo u ovom životu, ali mi je to također velika sreća i zahvalnost što smo to uspjele i što uspijamo i dalje. Tako da i mislim i onaj deo kad se dotaknemo mentora koliko je važno, jako je važno da budemo dobro sa svojim mentorom, da otvorenog srca i uma slušamo svaki savjet,
prihvatimo svaki feedback na pravi način, jer je to sve u smislu našeg rasta i napretka i mentor je ovdje zaista prva osoba koja je zainteresovana za vas, za vaš uspjeh i napredak, jer jedni drugima značimo puno i kako pomažemo svojim saradnicima, evo ja danas kao mentor, da napreduju, da rastu, da uzimaju sve od ove Forever torte, svoje pače, tako svi mi rastemo zajedno. I to je sve super i sjajno osmišljeno i hvala našem Rex Monu koji je to tako sve fenomenalno smislio i osmislio za nas. Možeš, Siniša, dalje. Ja ću se probati ubrzati, pošto vidim da već pričam dugo. Evo, ako je sad jedno ključno pitanje i želim da vas pitam, želim da se vi zamislite da li ste ovdje, možete i da odgovorite naravno u chatu, pa ćemo na kraju sve da prokomentarišemo. Da li ste ovdje samo kao saradnik, kao neko u prolazu, kao neko ko se u momentu zapalio kao ona šibica pa nestao, ili ste zaista ovdje svesno kao neko ko će jednog dana da vodi tim, da bude lider, da pokazuje svojim primjerom sve ovdje šta se može i kako se radi. Šta vi želite od svega ovoga? Znači, meni ova rečenica koju Forever ima, bukvalno sve, ovo je nešto što ja obožavam i ovo je nešto što uvijek stoji na mom vision boardu i ovo je ono što se ja sama zapitam nekad u nekim momentima ako se desi život ili neke stvari da opadne energija. Šta ovdje želimo i zašto smo ovdje? Koji je vaš cilj ovdje? Da li znate svoj cilj, da li ga imate zapisanog, da li ga imate oročenog vremenski, da li znate kuda idete? I zašto biste to radili? Zašto biste dostigli taj svoj cilj? Gdje želiš da budeš? Na kom mjestu? Kakva osoba želiš da postaneš? Kako želiš da se osjećaš? To je vizija. Ono što želimo. I ako to sada nemamo, ja priznajem da ja na početku, a ovdje sada punim u augustu 10 godina kako sam uključena, nakon 6 godina sam postala menadžer, ali na tom početku ja to nisam vidjela i nisam verovala i mislila sam da je teško. I mislila sam pa kako ću ja, pa ja nisam kao ostali, pa ja tako ne govorim, ja tako ne znam da prezentujem, ja ne znam da pokažem. Ali vi se vežite za nečiju viziju. Vi se vežite za primjer koji imate ispred sebe. Da li je to bio vaš mentor, da li to može također da bude viši mentor, neko od kolega iz Srbije, neko od kolega preko. Danas, 21. vek i doba interneta, mi toliko sa svima smo povezani i sarađujemo sa svima u svetu i imamo tu šansu, Forever nam je to dao i pružio tu mogućnost da u 160 zemalja sveta možemo da radimo s ljudima. Također možemo u svim tim zemljama da nađemo inspiraciju, da poželimo da budemo kao ta osoba, da nam bude role model. Ja želim ovako. I vi nađite ko je to za vas i vodite se time. I vidite sa sobom šta je to vaše teško, šta je to što vam smeta, šta je to što mislite, zbog toga ja ne mogu dalje, šta to meni smeta, opterećuju, koji su to prepreke, koji su to izazovi. I ja vas onda pitam da li ste spremni, pošto vidim da ima i muškaraca, hvala Bogu, neću govoriti u ženskom rodu, nego da li ste spremni za forever avanturu, za promjenu kompletnu svog života, životnog stila, sebe, načina, razmišljanja, svega, za svoj cilj, za svoju viziju, za ono što vi želite. Za mene je, evo kao što vidite ovdje, ova slika porodica
suprug, dve devojčice, jako važno, jako velika vrednost. Imali smo neku vežbu na nekoj radionici gdje smo ja i Vlada, moj suprug, bili zajedno. Radili smo odvojeno to, da na kraju izađu od ne znam koliko vrednosti koje u životu imamo, šta ostavljamo kao prvu i najvažniju. Oboje smo ostavili porodicu. I smatram da je porodica stup i da odatle sve kreće. Da li imali djecu ili ne, nije važno. Partnera, neko možda nema. Neko ima roditelje, neko ima neku dalju rodbinu. Ali ono što imamo tu svaki dan, to za mene jesu oni, ja želim da je to u skladu, da je to u miru, da je to u ljubavi. I naravno da to ne može i da nije idealno svaki dan. Ništa nije idealno u ovom svetu i u ovom životu, nije ni to, ali se trudimo da to bude najbolje moguće. Ja jako volim onu rečenicu i stavila sam je posle ovdje, daću sve od sebe. Šta god radili u bilo kom odnosu, daću sve od sebe. I onda prepuštam Bogu. I ova druga slika, gdje smo nas dvoje sa raširenim rukama podignutim, mene to asocira na slobodu. To je ono što sam ja želela i to je zaista ono što danas istinski živim, da budem slobodna, da imam mogućnost izbora, svakodnevnih izbora, malih sitnica u danu. Od ustajanja, spavanja, kako ću organizovati dan, gdje ću da idem, šta ću da radim, koliko sam mama u danu, koliko sam poslovna žena, koliko sam supruga, koliko je vreme, koje je vreme za mene, kada radim na sebi, kada učim, kada se edukujem, gdje idem, šta radim, koliko para trošim ili ne trošim, gdje ulažem. To forever daje. Mene to vozi svo ovo vrijeme. Meni to daje energiju, meni to daje volju, meni to daje elan. Što ja to mogu. Što nema nekog ko što sam ranije imala da mi kaže, ne može, moraš da sediš, moraš da odradiš to što si išla sa detetom u adaptaciju na vrtić. Moraš vikendom. Dostupno na poziv non stop jer sam radila u hotelijerstvu. To je jako bilo naporno za mene kao mladu mamu sa malim detetom. Zato od stresa jeste došla ta crevna kandida posle. Nije bilo vrednovanja, nije bilo plaćeno, nije bilo nagrada, nije bilo priznanja, nije bilo ničega. I možda neki sad od vas to sve prolaze. Prošla sam, razumem. I imam sad, živim nešto ovo drugo i zato sam iz ovog ugla i ovog stava mogu da vam kažem da može, da vredi. Itekako vredi. Ljudi žele uspeh, ali ljudi žele i menadžersku poziciju, ali ne i da rade za nju kao menadžer. Ovdje itekako treba da se radi, da se promeni i sve, ali eto, ja vas molim da prihvatite sve korake, da prihvatite sve što čujete, da probate, da uzmete ono što mislite, pa nekad i ono malo što ne mislite da izbacite sebe iz sedla, iz zone komfora, jer će možda baš to, mislim, verujem da hoće, jer kod mene jeste x puta, baš dalo rezultat. I one savete mentora i nas svih ovdje koji slušate, ne morate da uzmete 100% i ne treba. Ali uzmite bar, ne znam, uzmite 10% i primenite tih 10%. I onda javite vaš rezultat. Ja ću biti presrećna ako jedna osoba odavde večeras uzme tih 10% i ako se javi za par mjeseci i pohvali se svojim level upom i svojom stepenicom više. Možemo dalje, Siniša. Šta sam ja radila? Malo ću se na to osvrnuti, da vam malo približim, bar jednim delom. Pokušala sam da se setim svega, unazad prošlo je puno godina, nisam. Tražila sam slike da mi dođu sećanja. Ali nešto što kao žena, majka, supruga sam
imala, mislim, hvala Bogu, to je velika zahvalnost, to ja jesam htjela prvenstveno da se ostvarim u tome i onda je došlo nekako vrijeme za moju karijeru, za ostvarivanje mene kao ličnosti. I nisam željela samo da budem domaćica. Ja dan danas to ne mogu itekako, iako smatram da je to najdivniji, najhumaniji posao na svijetu, najmanje cijenjeni koji nije plaćen, ali ja ne mogu da budem samo to. Ja moram da budem još neko ko ostvaruje sebe i na ovaj drugi način, i neko ko doprinosi, neko ko daje i pomaže drugim ljudima da to urade isto. I zaista za godine unazad prošlo mnogo, mnogo toga. Ali sjećam se samog početka kad je sve krenulo, bilo je sve sjajno, bilo je sve novo, bilo je wow, oduševljenje proizvodima. Ja sam Kandidu za 3 mjeseca rešila, ta priča moja nesvjesna je išla, ja sam samo pričala, a ja kao ne želim da radim, ja kao ne verujem da je ovo za mene. I ja sam opet pričala. I tako radila i tako se uvodila u posao. Malo po malo. Prezentacije, okupljanja, druženja, žene, putovanja. To je bilo sve sjajno. I to je moglo i u tom radu ja sam napravila supervizorsku poziciju, tada po starom 25 bodova, nekih par žena okupila, proizvodi se koriste, sjajno, sjajno, sve super, ja ostajem trudna drugi put, hvala Bogu na tome. Nije bila baš laka trudnoća, ali ono što se sećam jeste, evo ova druga slika gdje vidite da ja spavam, to je moj 8. mjesec trudnoće, kada smo mi bili u Poreču i kada sam ja sa velikim stomakom tu bila, preumorna ovo je bio drugi dan, jel, od predavanja, od svega, na kraju i zaspala. Više nisam mogla da izdržim. Mislim, koliko se tu spava, jel, dremnula. Ali sam ja bila tu. Ja sam bila tu gdje treba. Sjećam se i neki naš mali timski seminar. Ja sam pred porođaj bila predavač. Sjećam se da te godine 2019. bio Global Rally u Štolhomu. Ja i suprug i ova starija ćerka i ja trudna smo išli u Štolhom jer je moglo da se ide i samo bilo je neki lakši način da se osvoje karte, da se dobije neki džeparac. Ja sam to osvojila i mi smo bili tamo. Mi smo tamo tada oboje, evo tu sliku nisam stavila, vidjeli širinu Forevera. Vidjeli ljude iz cijelog svijeta koji su tamo došli, šta znači Forever. Šta on daje, kakve su tu mogućnosti, šta i mi možemo tu da postignemo. I onda sam se ja porodila, onda je došla korona i mi smo se prebacili online da radimo. Moja Slađa, moja mentorka je tada počela da pravi menadžere, 1, 2, 3, koliko je već u tom periodu bilo. Ja sam se zapitala šta meni fali. Ništa mi ne fali. I ja to isto mogu. Ja sam tu, meni tu tako nešto kliknulo u ovim momentima kada držim Hanu u rukama, kada sam na telefonu i sećam se tog perioda jako dobro. Ja sam poželjela i poverovala za sebe da ja to isto mogu. Da ja mogu da zaradim taj bonus kao menadžer, da ja to mogu da dopustim sebi i da sve ostalo to što Forever donosi mogu da dam svojoj porodici. I počela sam aktivnije da se bavim i radim sa odlukom da ja to hoću, podlačim reč odluka, iako je tada sam i dalje dojila, iako je i dalje bilo nespavanja, buđenja noću, preslačenja bebe, svega. Sjećam se da sam išla na psihoterapiju zato što mi je trebalo da nekom kažem, da se ispričam, da podelim. I meni je žena rekla, kao, hajde sad malo posla sa strane, hajde se ti prvo naspavaj, hajde ti prvo kao budi dobra sa sobom, pa onda radi posao. I ja sam se trudila da se naspavam i da se odmorim i da u momentima kada preko dana ona spava, da ja u tim momentima radim.
da iskoristim maksimalno vrijeme koje slobodno imam za moj posao, za ono šta će da mi donese u budućnosti. Zato što sam verovala, znala da će da mi donese mnogo toga dobrog. Jer sam imala primjer moju Slađu, koja je u tom periodu mnogo napredovala. Mnogo. I rasla. I samo se sve širilo. E, tu sam pronašla šansu i za sebe. Imala sam uvek ovu sliku sa menadžerskom lentom kao viziju, kao ostvarenje, da se poistovetim sa tim. Ovo je lenta mog mentora i mene je to vodilo. Suprug se meni pridružio u momentu kad sam ja toliko bila odlučna i ja se sjećam jedne situacije da sam ja rekla ja ću ovdje da uspem s tobom ili bez tebe. Toliko rešena. I kada je on to video, to je bilo to. Mislim, naravno da mi se priključio skroz, naravno da je već sve znao i video je svoju sestru, poželao je to za nas. I priključio mi se da pomognem da bude podrška. Šta smo radili? Zajedno smo išli na edukacije. Prodali smo moj auto koji je bio drugi da bismo imali pare za te stvari. To nije nužno i to nije moranje. To forever ne zahteva od nas. Ali smo mi htjeli da unapredimo sebe. Htjeli smo da mi porastemo prvo da bismo došli do te pozicije. Da se edukujemo. Htjeli smo da imamo svoj sajt gdje će to bude prezentacija nas i posla. Ne govorimo o shopu, ne taj deo, nego samo prezentacija nas. To smo uradili. Evo ovo što vidite slika gdje smo nas dvoje, to je u nekom studiju gdje smo mi platili da profesionalno snimimo reklamu od minut koju smo sponzorisali i to smo opet nekog dečka platili da to kao profesionalno sponzoriše, da se to poveže sa sajtom, da to ide i jesu se ljudi javljali. To su bili načini od dolaska novih ljudi. Naravno, držali prezentacije. Tada u to vrijeme je došla i moja Kaća. Znači baš u ovom periodu kad ja držim Hanu i pričam i razgovaram i sa slušalicama u ušima onim, slušam webinare, ljuljam dete, mi je došla moja Katarina Majstorović koja je odmah rekla da i odmah krenula u akciju. I brzo postala supervizor i ja sam bila supervizor i onda smo zajedno nastavili, radili i gradili ovaj posao. Svako za sebe. Slikanja, raznorazna. Organizovali smo sami svoj team building za svoje ljude kao supervizori. Znači davali smo se maksimalno, učili, slušali, prenosili dalje, učili dalje svoje ljude. Trudili se da budemo što bolje na mrežama, u predstavljanju, da pobijemo sve barijere koje smo imali, uverenja neka koje nam apsolutno ne služe. Čime smo, kakvim ljudima smo okruženi, da se fokusiramo na ono što hoćemo, na cilj, na svoj vision board. Znači, samo konstruktivno, samo ideje, samo ono što nam daje volju, želju, energiju za dalje i za napred. I ljudi vide naš rezultat, ali ne vide cenu koju smo mi platili da postanemo osoba koja može da nosi taj rezultat. I ja vam zato pričam male detalje šta smo radili. Verovatno nijedan deo nisam ispričala. Ova slika sa Stevom i Veronikom gdje smo bile Jelena Kostić, Slađa i ja same tada u tom momentu u Budimpešti na jednom seminaru imale smo tada poziciju po kojoj smo išli. Znači nije postojalo ne, ni u čemu. Jer seminar u Bijeljini, mi idemo u Bijeljini, jer u Opatiji, mi idemo u Opatiju. To se podrazumijeva, mi smo bili gladni znanja, napretka i uspeha. E to je. Budite, osjetite tu glad za uspehom, za rastom. Ja ništa nisam bila posebna, niti sam sada. Nisam imala idealne uslove, itekako mi je bilo, da ne kažem teško, jeste teško, sa malom bebom, nemogućom, i sa jednom i sa drugom. Mi nismo spavali 3 godine celu noć. Dojenje, hranjenje, sve, došla je korona, ono zatvaranje, znate šta smo prošli, oni strahovi, sve. Ja sam samo verovala. Vakcinu nismo primili.
Ja sam verovala u Aloju, verovala sam da smo zaštićeni, da smo sigurni jer je pijemo svaki dan. Jer pijemo ove proizvode i nikada nismo primili vakcinu. Ogromna, ogromna zahvalnost za to što smo imali tada i meni što sam bila takva. Ali sam imala trenutak kada sam rekla sebi, ali stvarno ono dosta je čekanja. To jaka odluka i idemo dalje. Možemo si niša dalje. Zašto neki ljudi ne napreduju? Nije problem znanje, jer znam da kako i u našem timu, tako i u svim timovima ima pregrš znanja, možda i previše. Nije problem tržište jer imamo 160 zemalja sveta, nije problem vreme jer vreme može da se nađe samo ako ti hoćeš. Problem je mentalitet hobija, odnosno ono što većina ljudi, ali govorim opet iz svog iskustva, iskustva svojih saradnika, što sam ja radila na početku gledala ovo kao hobi. Može i ne mora, pa ovo mi je zanimljivo, pa ovo ću malo, pa onda neću, pa ću ovako, pa ću onako. Ali kada to uđe pod kožu, ko što je meni u porodilištu, sam prodavala proizvode. To dođe prirodno. Hobi nas košta itekako, a biznis daje novac. Za naš život, za nas, za porodicu, za ono što želimo. Donesite odluku, napišite cilj, rešenost. Evo ova rečenica, daću sve od sebe i puštam Bogu. Ali bukvalno tako. To je nekako moja neka formula. Najveća greška ljudi je što ulažu u sve osim u sebe i to je nešto što gledam u posljednje vrijeme baš, što nam je važno i što bi trebalo da ulažemo jesu uvek edukacije, jesu seminari, Forever toliko organizuje, toliko ima svuda svega i besplatnog i ne preskupog, da mi možemo da rastemo i da napredujemo, da učimo. Rad na sebi, vera u sebe, da ja to mogu, da ja to hoću, da meni pripada, ja sam tu, ja sam podržana, uvek sam verovala da sam i dan danas, da sam podržana od Boga, da me nikad neće napustiti. Naravno da će se desiti izazovi i da ću dobiti nešto sa razlogom da to pobedim, da prevaziđem, da se pokažem da sam jaka, da mogu. I da je sve s razlogom. Kad tako gledamo, ja to gledam kao veru, onda dođe. Većina ljudi nije dovoljno nesrećna da promeni život, ali nije ni dovoljno srećna. Mislim da je to jedan od razloga. Pronađite svoje teško, pronađite to što vas boli. Nekad mislim, mora baš nešto jako da nas boli da bismo se okrenuli. Mene jeste to mučilo što ja ne zarađujem svoje pare. Jeste da muž zarađuje i super, on je tad imao sjajan posao i mi smo svi živjeli od toga, ali to nije bio moj novac. Ja sam bila domaćica, mama koja samo čuva decu i vrti se oko pelena, kašica, dojenja, usisavanja kuće, jer taj usisivač i taj zvuk je Hanu kao bebu smirivao. Ja sam svaki dan usisavala da bi ona zaspala. I to više nisam mogla. Znači, mora nešto malo da nas boli da bismo se mi pokrenuli. Možemo dalje, Siniša. Šta vas zaista koči? Da li je to nedostatak znanja ili strah? Ali da vam priznam, strah nikad ne prestaje. Treba nešto drugo. Mislim na strah iznutra. On se smanjuje tek kada mi krenemo. Kada uradimo to. Ne kad budemo spremni, nego kad tako nespremni, nesavršeni, ipak uradimo to što bi trebalo, što je po onim dnevnim zadacima, što je, znate, svi imamo te dnevne planove, mesečne, šta radimo, kako radimo, sistem, tako reći, već tako što uradiš taj prvi korak. Samopouzdanje nam je ovdje jako važno i to znamo, ali on ne dolazi pre akcije, tako što mi kao sedimo, čekamo i samo nešto kao učimo, slušamo, čitamo, pa kao samopouzdanje dođe. Ne, apsolutno i neće nikad tako doći, govorim iz svog iskustva, već dolazi upravo nakon akcije. Tog urađenog koraka,
To kada mi prodamo prvi proizvod, pa dobijemo tu sreću i osjećaj, wow, evo ja sam uspela, evo ja sam nekom objasnila, uverila nekog da će to za njega da bude dobro, da će to da mu pomogne. Pa pogotovo kad dobijemo povratnu informaciju da mu je pomoglo, da mu je značilo. Kad dobijemo prvi zarađeni novac, kad dobijemo prvi bonus, kad dobijemo pohvalu mentora, kolege, nešto sitnicama, kada pročitamo tu knjigu koju smo dugo odlagali, poslušamo podcast, budemo ovdje na ovim webinarima. Saslušamo, napišemo, uzmemo olovku i pišemo neke rečenice. Sad mi neko piše po prezentaciji, Vesna, molim vas. Um, upravo to. Uradiš kad ti se ne uradi. Tad pobeđuješ sebe. Kažeš sebi mogu i kada sumnjaš u to. Ali sebe bodriš, sama sebe jačaš. Ne odustaneš kada postane neprijatno, nego nastaviš dalje. Padneš, ustaneš, otreseš kolena, nastaviš dalje. Strah je znak da si ti na mjestu tamo gdje počinje tvoj rast. Tvoja snaga je u tom tvom teškom. Moje teško su bile moje stvari. Vjerojatno se mnogih nisam sjetila. I to je bila moja snaga. Tu je bilo moje gorivo. Da to promenim. Da to neću. Sam vrlo dobro znala šta neću. I onda nađemo šta hoćemo. Stavimo na papir pa napišemo šta hoću, šta neću. Da li vidiš svoju svrhu i korist od ovoga što radiš? Zapitaj se dobro, možeš da mi odgovoriš na kraju, možeš sada da odgovoriš ovdje u chat, možeš da prosto samoj sebi odgovoriš i zapišeš u svesku. Jer kad se zapiše, nekako naš mozak je povezan sa rukom, sa mislima i to skroz drugačije deluje, skroz dublji osjećaj energiju ima. Možemo dalje, Siniša. Kako se gradi menadžer? Menadžer se ne gradi kada mi dobijemo titulu i tu lentu koju mi stavimo. Neko mi piše, molim vas ne dirajte vaše ekrane telefona. Ne gradimo iz tog starta menadžersku poziciju. Menadžer se gradi ranije uz disciplinu, ono što radimo svaki dan, one dnevne korake, uz pobeđivanje sebe u malim stvarima, u velikim stvarima, u tu našu odluku da hoćemo, uz doslednost da istrajemo. Ja se sjećam i kada smo gradili poziciju, Vlada, ja kažem za mene, ustajao u 5, radio sklekove, tuširao se hladnom vodom, pio oloju, naravno isto koju ja pijemo dan danas, pijemo je godinama, na šta sam ponosna i to je bio moj cilj na početku, samo da se obezbedim da mogu da zaradim za ove proizvode. Pa ajde ono kao sve drugo kasnije, došlo i to, hvala Bogu. On je radio taj deo, a ja sam više radila taj deo kreativnosti, razmišljanja, šta ću ovo, kako ću ovo, šta ćemo sad, gdje ćemo sad, mislim, imao i on toga i tekako. Objave, reelseve, kako sa timom, šta. Znači, prosto smo se uklapali jedna sa drugim. Zajedno smo radili paket C9 zato što nam je tako lakše i to je sad nekako naša navika. Lakše mi je da spremam njemu i meni ono šta ćemo da jedemo, podržimo jedan drugog, merimo se, slikamo, snimimo. U tome je ta podrška. I to je zahvalnost za partneru i ja vas samo molim da probate da objasnite svom partneru i šta može i da postoje takvi partneri da su tu u svoje žene i kako to onda zaista njima promeni život. A promenim tako što i on nakon moje menadžerske pozicije nije bila sjajna situacija u firmi, mogao da da otkaz i mogao da bude jedno vrijeme bez posla i mogao da uči i napreduje se u onom smislu gdje on želeo i sad razvija svoj biznis. A da forever bude naša baza i naša osnova i ono što zaista naša porodica danas od ovoga živi. Menadžer se gradi ponavljanjem svaki dan, jedno te isto, nekad i dosadno, ali prosto je jednostavno. Ne talentom, nego jednostavnošću. Svakodnevna aktivnost, rad i kad nemamo motivacije, razgovorima sa ljudima, konstantno sa novima, suočavanje sa odbijanjima i follow up, znači da se vratimo na one koje, dokle god nam ljudi ne kažu ne. Znači mi
ćemo da razgovaramo, da pišemo poruke kako već radite, na koji način, šta vam je lakše, ali dokle god ne dobijemo ne, do tada idemo. Prisustvom na događajima, preuzimanjem odgovornosti, ličnim primjerom, učenjem i radom na sebi, razvijanjem drugih ljudi, disciplinom, ne emocijama, trudimo se da emocije izbacimo iz posla, onda budemo mnogo povređeni, ljudi smo, prosto je tako, dosadnošću u malim stvarima, danas ću da pročitam 2 stranice knjige, danas ću ovaj podcast na brzinu, danas ću da šetam i usput da slušam podcast, edukaciju, nešto što možda nisam dobro odslušala prethodno veče i slično. Odustajanje i kada je teško, znači nema odustajanja svojim karakterom, a ne pozicijom. Tako se gradi menadžer. Voditi prvo sebe, pa pre nego što dođe tim. Posla vodiš tim, kad naučiš da vodiš sebe, da sebe tako usmeriš, da sebe tako staviš u to, u doslednost, u disciplinu, onda tako možeš i dalje preneseš to na svoje ljude. Učiš i rasteš svakog dana. I to je prosto to. Možemo dalje, Siniša. 3 faktora, neka uspeh, mislim, uvijek ima više, ali aj sad da izdvojimo ovo i da malo o ovome pričamo. Ja kao ličnost, okruženje i mindset, možemo dalje, Siniša, slobodno, da se malo vratimo i objasnimo ovo ja kao ličnost. Znači, uspjeh počinje od nas. Znači, i svi smo mi počeli od asistent supervizora i sa iste polazne tačke i svi smo bili sami, ali je bitno da mi odlučimo da mi hoćemo, ne da gledamo da li neko u našem timu hoće ili neće. Ne, ja hoću. Da li će Pera, Mika, Žika danas ili će doći novi Pera, Mika, Žika sutra, to će da bude. Uspjeh kreće od nas, od naših odluka, navika, discipline i načina na koji mi tu u svom mozgu sami sa sobom razgovaramo kada ostanemo sami. Možemo imati najbolji sistem, ja vjerujem da svi imamo neki, najbolji tim, najbolju priliku ako mi ne vjerujemo u sebe. Mi onda nećemo izdržati dovoljno dugo dok ne uspemo. Ja sam nakon 6 godina postala menadžer. Od momenta odluke i one rečenice uradit ću ovo s tobom ili bez tebe je prošlo godinu i pol dana. Ja nekako taj deo računam u građenje menadžerske pozicije. Ono do tad je bilo korisnik, saradnik. Više korisnik i tako, druženje, lepa energija, moji ljudi i tako. I to je bilo ok. I ok kad imate takve saradnike, jer nikad ne znate kada će postati taj koji će da grize, koji hoće, koji će da odluči da ide ka tome. Karakter se gradi kada je teško, kad nema rezultata odmah, kad nema aplauza, ali mi ipak nastavimo. To sam uradila, ne znam kako, nekom valjda božanskom snagom, ali bukvalno to. Kad nije bilo aplauza, kad nije bilo bonusa, kad nije bilo velikog tima, ja sam išla dalje. Jer sam verovala da će da bude. U ono svetlo u kraju tunela. Najveće pobjede se prvo dešavaju iznutra u nama, to je u toj veri. Život je 10% ono što nam se događa, 90% načina na koji mi reagujemo na to. Ne dozvolite da reagujete na sve, a možemo i treba mi da usmerimo ono kako želimo i gdje idemo, zato nam služe ciljevi. Zato je važno da radimo na sebi, da ulažemo u svoje znanje, jačamo samopouzdanje i svakog dana da postajemo bolja verzija sebe, da se takmičimo sa sobom. I sama sam gledala druge i opterećivala se, donekle je to i ok, ali nemojte da se opteretite i sa uspesima drugih ljudi, budite sretni, radujte se, veselite se, jer samo tako, na taj način može i vama da se desi. Možemo dalje, Siniša. Uvijek budite ta ruka koja daje. Okruženje, ono sa kime smo okruženi, tražila sam danas cijel dan slike po telefonu i stavljala ovdje neke koje sad možda uopšte nisu objavljene, ova mi je baš draga, sa vodećim direktorima naše kompanije.
ljudi sa kojima mi provodimo vrijeme direktno utiču na naš život. Okruženje može da nas podigne ili da nas uspori. Znači, to su dve stvari. Ako smo stalno okruženi ljudima koji kukaju, koji su nezadovoljni stanjem u državi, na poslu, u porodici, vako, nako, koji stalno vide ono negativno, bez ciljeva, bez želje za rastom, napretkom, bez ikakve kreativnosti, bez ikakvih ideje, bez ikakve vere, mi vremenom počinjemo tako da mislimo i da vrednujemo sami sebe. I naša Sneža je stavila neki dan divan onaj karusel, one objave. Ako su 4 ljudi ovakvi, ti si ta peta uz njih, ti ćeš biti ista takva, bili oni pozitivni, negativni, ako se ti takvim ljudima okružiš i stalno družiš i slušaš to što slušaš, to upiješ, to postaješ. Molim vas, to ne radite sebi. To izbacite. Ako nemate nikog u okruženju pozitivnog, ja verujem da imate u svom timu. Ja verujem da imate ovdje na Vim portalu, na danima uspeha, na podcastima, na YouTube, u knjigama. Time se okružite, to upijajte. Sjetila sam sad one knjige Kako razmišljaju milioneri. Eto, preporuke za nju, mnogo, mnogo dobra knjiga. Uspjeh nije solo put, niko ne raste potpuno sam, znači idemo zajedno sa timom, gradite timski duh, timsku energiju, dajte, pomažite, kogod da je u pitanju, nikada ne gledajte šta ćete za uzvrat da dobijete. Nikad. Zato što ćete da dobijete. I mnogo više ono što očekujete ako na to ne budete gledali. Osjetila na svojoj koži. Možemo dalje, Siniša. Mindset, znači naš način razmišljanja, svakakav je i to nam na dnevnom nivou šara. I način na koji mi razmišljamo određuje način na koji živimo. Bukvalno svaki dan. Dve osobe mogu imati istu priliku, a da potpuno imaju drugačiji rezultat. I zašto je to tako? Upravo zbog načina razmišljanja. Znači, jedni vide problem, prepreku, razlog za odustajanje, 300 izgovora, a drugi vide lekciju, iskustvo, priliku za rast. I sve s razlogom, verujem da mi je Bog to dao s razlogom. Da me sad sačuva od ovog, spase od onog, da ovo prebrodim, da ovo naučim, šta već. Trudite se da budete taj drugi deo ljudi koji tako razmišlja. Uspješni ljudi ne razmišljaju kratkoročno, ne odustaju posle jednog lošeg dana, jednog ne, nego idu po onih 1000 ne. Razmišljaju dugoročno, unapred za jak i stabilan biznis. Mindset lidera znači tražiti rješenje umjesto krize, znači uvijek je fokus na rješenje. Krivac ne postoji, mislim, bez veze, totalno. Uči se iz grešaka, veruje u proces, ostati dosljedan čak i kada nema rezultata, kada rezultati kasne, mi nastavljamo i radimo. I velike stvari uvijek počinju promjenom našeg načina razmišljanja. To zabeležite. Ako treba neke edukacije, ako treba neka psihoterapija, molite se, čitajte šta god, samo da se način razmišljanja promeni u onaj pozitivan. Mogu i hoću. Izazovi me razvijaju, disciplinom donosi slobodu, fokus na cilj, rastem, učim, verujem u sebe, dosljednost, zahvalnost. To da su to nama prve misli, da vežbamo svoj mozak na to, poslije će doći normalno i prirodno. Možemo dalje, Siniša. Šta mi to radimo? I mi sada, i menadžer, i lider. Nekada sam verovala da menadžer na početku, nisam znala da menadžer ne radi. Naravno da itekako radi mnogo stvari, ono što se vidi, ali opet kažem, sve s razlogom i sve vredi. Gradimo prvenstveno odnose sa ljudima i ja ovdje sam stekla prijatelje velike, bukvalno za ceo život,
kakve možda ranije i pre toga nisam ni imala. I te ljude i to okruženje koje mi je bilo negativno, koje mi je bilo to da me sputa, da me pokosi, ja sam te ljude odbacila. I sad sam mnogo srećna i ponosna na sebe što sam znala da postavim granice, što učim naravno i dan danas da postavljamo granice svuda, ali to mi je baš donelo rast. Ljudi ne ostaju ovdje zbog tvoje plate, tvog uspeha, već zbog podrške i pripadnosti u našim timovima. Svim to ovdje ima itekako. Zbog duplikacije, da znaju jer vide šta mogu da urade, primjene ono što i vi. Tim ne radi ono što vi pričate, nego radi ono što vi radite. E to je duplikacija. Znači, ljudi nas gledaju i rade upravo isto ono što i mi. Naravno, svako će tražiti neki svoj način i ima nešto svoje i okrene i promeni, sve je u redu, podržavam sve, nikad ne sputavam ničiji uspeh, ali nas ljudi gledaju. Saradnik vidi naš današnji rezultat, menadžer vidi budućnost, vidi potencijal ljudi. Ne tražite krivca, već rješenje uvek. Menadžer ne pravi samo rezultat. Menadžer ovdje gradi dalje nove lidere, dalje ljudima pomaže da menjaju živote, gradi kulturu tima, kako se ophodi u timskoj zajednici, energiju daje, podršku, odgovornost, veru u proces, veru u uspeh, veru u kompaniju, u proizvode, u sve. Gradi i održava to zajedništvo, smišlja stalno iznova, nove neke planove, ideje, načine za da saradnici dođu do te tačke, da se ostvare, da naprave uspeh, da ga vide na bini sa lentom. Verujte da sam ja srećnije kada sam na bini videla i moju Kaću i Marka i Jelenu Gazibarić i Branu koja je asistent menadžer, supervizore. Znači, kad njih vidimo, srećnija sam nego kad sam ja sama izlazila na menadžersku. Verujte mi na reč. A znam da vi koji ste prošli to sve da znate da je osjećaj isti. Možemo dalje, Siniša. Velike stvari uvijek počinju iznutra. Prvo promeniš misli, onda navike, onda sebe. Forever nije promenio samo moje financije i to nije bio osnovni i jedini cilj zbog koga sam i krenula. Promenio je osobu koja danas ovdje priča ispred vas, koja je ovdje sa vama otvorenog srca i sa puno ljubavi da nešto nauči, pokaže da vi primenite dalje. Promenio je život kompletno mojoj porodici, od moje primarne porodice do mojih roditelja, također roditelji mog supruga, sve je uvezano, sve sam na mnogo lepše, zdravije, kvalitetnije odnose promenilo, zdravlje, vreme koje provodimo zajedno, kombinujemo, sve. Kako mi živimo, koji stil života, način života, izbore, sve se promenilo. Pre nego što izgradiš menadžersku poziciju, treba da izgradiš menadžera u sebi. To još jednom potvrđujem, Siniša, možemo dalje. Da li ćeš nov život sa strahom uroditi ili ćeš večeras doneti odluku koja će te odvesti tamo gdje želiš da budeš? Ja bih to voljela baš da znam da li ćete večeras doneti neku odluku koja će da vas dovede tamo do one tačke, do onog cilja gdje želiš da budeš. Ne treba ti savršen plan. Nisam ga ni ja imala. Pa se namesti, sagradi, ali kad smo kod planova, ono što volim da isplaniram svoju radnu nedelju, volim uveče da uzmem na papir u rokovnik i da zapišem šta me čeka sutra, da se nekako time lakše vodim. Kada se uveče organizujem, lakše mi lepše ide dan i tačno znam gdje, šta, kako mogu. Eto, to je jedan savjet. Ne treba ti ni veliko samopouzdanje jer ćeš da ga gradiš i ono se gradi ceo život i ovdje ćeš
Znači, rekla sam korak po korak, sa onim malim stvarima, sa onim tvojim malim pobedama, pa i onim većim, da rasteš u samopouzdanju i da budeš sve jača sebi i bolja, ali ti treba odluka. Opet ponavljam, bez odluke ništa, džaba smo krečili. Disciplina ti treba da ne odustaneš od te odluke kad je teško. Ako osjećaš da želiš više, ni to nije slučajno. To je tvoj poziv duše, ono što ti govori unutra, se počinje iznutra. Možeš da ga ignorišeš, da ga skloniš, da ga ne čuješ, svoje sopstvo, ili možeš da ga poslušaš i da živiš život iz snova. Znaj samo da obe ove odluke, onu da ignorišeš ili onu da poslušaš, imaju cenu. Ja sam izabrala da platim cenu rasta, da bih danas živela život koji volim, koji obožavam. Generalno obožavam. Nekada manje, nekada više, ali ga jako volim i nikada se ni sa kim ne bi menjala. Možeš ti to isto da uradiš. Poveruj sebi, poveruj meni. Sada, da možeš. Ali samo ako ti to tako odlučiš. Ne sutra, ne od ponedjeljka, nego večeras sada. Sada zapiši odluku. I ovo su opet samo neke slike, mali deo, ne znam koliko ih imam i šta sam sve prošla sa Foreverom. Kako danas izgleda naš život, život moje dece, život, poslovni deo sa timom, život mene i supruga. Gde nas je Forever sve odveo? Gde će tek da nas odvede? Tajland, Pariz, bio je Poreč, bila je Budimpešta ne znam koliko puta, Hrvatska, Bosna, Sarajevo, ne znam šta sam preskočila. Verovatno jesam. Dubaj mi je bio zapisan i bio je u planu ove godine, ali se desilo šta se desilo. Nismo otišli, zapisan stoji dalje. Ja znam da će se ostvariti sljedeće godine kao Eagle Manager. Ja sam to rešila. Sada sam rešila da sam ja tamo 2027. u Dubaju kao senior Eagle Manager osvajač. I to je to. Donešena je odluka. Vidjet ćete. Ja bih volila da idete i vi da nas bude što više i da delimo svoju lepotu kao što smo mi delili ovdje na Tajlandu 10 dana. I da nas sad bude mnogo, mnogo više. Onu sliku Forever Srbija mislim da nisam sad ovdje stavila. Dao mi je da uživamo, okupljamo se, radimo, pravimo prezentacije s tim na najlepšim hotelima kao što smo ovo bili u Kruševcu skoro, u predivnom ambijentu sa predivnim divnim ženama. Da je moja porodica tu na okupu, da sam tu za njih, za jednog tinejdžera, što mi je sad jako, jako izazovno. Ako imate neki savjet, možete i vi mene da posavjetujete za tinejdžere. Da mogu da treniram. Prepodne, to mi je bio san. Prepodne. Jer mi to daje energiju za dan. Jer meni tad bolje mozak radi. Kad uzmemo tu energiju sa tog treninga. To mi je bila velika želja. I sad istrajavam u tome, na to sam opet ponosna. Tu opet ide moje samopouzdanje. Na to da mogu da radim od kuće kad hoću. Da napravim sebi ugođaj. A mogu da idem na sastanak, mogu da idem na kafu, mogu da napravim prezentaciju, mogu da putujem, mogu šta hoću, mogu da vodim decu. Vodili smo ih i zadnji put u Budimpeštu kad smo bili predavači. Znači sve može. Da koristimo ove proizvode u izobilju, zato što nam oni daju energiju, zato što nam daju dobro zdravlje, dobar osjećaj. Bez tog dobrog osjećaja ništa. Naravno da spavamo dovoljno, da pijemo vode što više i sve to opet, ona disciplina opet jednako važno za uspjeh. Ali i moj cilj sa početka da obezbedim ove proizvode nama u kući koliko nam trebaju je davno ostvarena. Na to sam posebno zahvalna. Što ne moramo da gledamo na količinu, na čaše, na koliko, na šta, nego pijemo koliko nam treba.
I onda tako, sa rezultatima tim, sa tim osjećajem, onda znam da kažem kako se radi C9, kako se sredi Kandida, kako se od Arđe dobije energije, od Faba, sad dajem samo primjere. Kada koristimo na svojoj koži, mi taj entuzijazam možemo da prenosimo dalje. Zato koristite proizvode kako može. I naravno da nije bilo tako na početku. Jednu po jednu kremu i menjamo. I što moja Jelena Gazibarić kaže, kupujem kod sebe u prodavnici. U DM-u kupujem neke druge stvari, nešto, ali svu kompletnu negu, sve što ima, kupujem kod sebe. Mijenjam u prodavnicu. Ja jako volim tu rečenicu i meni je to ostalo, vodim se time. Ispričah sam se ja sita. Mogu ja još ovako sat vremena, ali bi bilo Ne sumnjamo uopšte, Aleksandra, predavanje je bilo predivno, e, veoma inspirativno i veoma lično. I Mhm. koliko vidim komentare, ne znam da li ih ti vidiš. Sad ću da probam. Um, da se zahvali na jednoj radionici, dala si mi smjernice za cilj i ja sam u martu odradila supervizorsku poziciju i to za 15 dana, hvala od srca. Meni ovo znači više nego pare i cifre koje mi dobijemo kroz ovaj bonus. Naravno da nam to znači da nam olakšava život i tako, naravno. Ali osjećaj da je moja rečenica, savjet, moja ideja, nešto onako ljudski, od srca data nekom i tom nekom to deluje. On nešto uradi sa tim veliko za sebe. Ko zna šta sve za tu ženu sad znači ta supervizorska pozicija. Nećemo sad dolazimo u dubinu. Meni to greje dušu. Hvala. Hvala vam na divnim komentarima. Mislim, možete i vi sad da se uključite, neko svoje mišljenje, nešto svoje viđenje. Možda sam ja u nečemu pogrešila. Draga Aleksandra, nisi pogrešila ni u jednom momentu. Rekla si apsolutno sve što je potrebno da čovek shvati šta je ono što mu je potrebno da bude menadžer. Bilo je apsolutno fenomenalno i na momenta sam se ja podsjetio nekih stvari Pa da. i zaista ovo menjanje slajdova je bilo fenomenalno, jer sam morao držati apsolutnu pažnju, bez obzira što sam imao telefonski poziv umeđu vremenu. Hvala ti. Nadam se da sam te ispratio kako treba. Super, sve super. Kao da sam ja sama. Hvala ti beskrajno na pomoći. Koliko vidim, svi ti zahvaljuju i kažu da je predavanje bilo fenomenalno. Presrećna sam od srca vam hvala. Mislim, to je ta ljubav prema poslu i to je to zašto sam tu, eto. Hvala vam na potvrdi i hvala na istrajnosti. Samo da budemo svi bolji, da rastemo, da napredujemo, da uzimamo sve što forever, jer život nam je kratak i prođe i mislim stvarno to sve ide brzo. Ja kažem 10 godina sam u foreveru, to vidim po onim brojkama. Ali Joj, vidi, kao da je prošlo 10 meseci. ja sam 24 godine u Foreveru. Svaka čast. Kao da je prošlo godinu dana. Da, da, To je neverovatno. da. I upoznati toliki broj ljudi. I sad, pazi, ovde su ljudi iz više mreža. Mhm. Ovde su razni saradnici. Tu je preko 60 ljudi bilo u momentu, sad je 49, nije ni bitno. Generalno, svaki tvoj savjet, i ne da je bio na mestu, nego i mene pogodio. Hvala ti puno, Aleksandra. Hvala tebi. Hvala svima. Hvala od srca za ove pozive i za ovo ujedinjenje, da smo tu svi na jednom mestu. To je baš veliko. I eto, ako želite neko pitanje,
nešto da kažete, tu sam. Ako ima pitanja ili komentara, molim brzo, jer smo već 5 minuta prekršili Da, termin. jesmo. Ja sam baš odužila. Ne, ti si pričala apsolutno savršeno, tačno koliko treba, ali pošto vidim da ti svi samo šalju komentare, divna Aleks, divni savjeti, predivno, iskreno, hvala, sjajno i vreme korisno, hvala puno, predivno predavanje, divno predavanje, pošto vidim da su svi komentari usmereni tome Na da pohvale. si ti zaista uradila jedno predivno predavanje i ovu sliku hoću da imam. I ovu sliku hoću da imam. Veliki broj ljudi te je čuo. Ja se nadam da je nešto došlo i do njih. Da. I da shvate šta je potrebno da se uradi. Šta ću biti možda malo čudan i bezobrazan, nemojte se ljutiti, mentalno da bi se postao menadžer. Šta ti kažeš na to, Aleksandra? Pa jest, sve je u glavi. Ono što mi mislimo, govorimo, sebi svaki dan čime sebe hranimo mentalno, pa čak i hrana, čak i suplementi, čak i pa da, i kretanje, trening, šetnje, vazduh, sve utiče na naše odluke, na naš rezultat kasnije. Apsolutno. Apsolutno. Slažem. Ja znam samo, ako se desi moment, nešto ne ide, nešto padne, onda sam pojačaj. Pojačam edukaciju, pojačam trening, pojačam šetnju, pojačam neko davanje. Da, kao što sam se ja danas iznenadio kada je Forever objavio moj film za poziv na dan uspeha. Divan, sad te svi šerujemo, pa to će da bude. I da, molim vas, dane uspeha, želim sve da vas vidim tamo izgrlim. Ne propustite to šansu, voz koji dolazi, uđite u njega. Povedite svoje saradnike, povedite jednu osobu. Ako jednu osobu imate, već ste mentor. Povedite drugaricu, komšinicu, neka vide, neka osjete šta je Forever. Molim vas, budite tu za ove divne predavače. Naš Siniša je jedan od sjajnih predavača. Ja jedva čekam predstavljanje novih proizvoda. Da čujem. Nisu novi proizvodi. Unapređeni proizvodi. Unapređeni. Verovatno kolagen. I kolagen, ajde, odaću vam tajnu. Ajde. Kolagen i term. Fiber. Ne, term. Fiber. Da, vlakna. Mi smo Fiber probali. I to je unapređeno neverovatno. Ja sutra idem na šišanje da se dovedem u red, pošto gledam kako izgledam. Tako da ću na danu uspeha biti tu gde jesam. Znači, ispričat ću o tome kako su dva proizvoda unapređena, pa ćemo vidjeti za dalje. Da. Mi smo Fiber probali na Tajlandu, ja sam oduševljena sa njim i stvarno ga jedva čekam da dođe, da ga koristim. Znam da nam to treba, da nam to baš u organizmu fali ako ne jedemo dovoljno voća i povrća, a nikad nije dovoljno koliko je sve oskudno. I imaš informaciju kad nam to stiže? Naravno da nemam. Da, dobro, bit će. To ima samo Rajić. Aha, ok. Ali obzirom da je tražio da radim promociju unapređenih proizvoda, Marin kolagena i Fibera, verujem da će uskoro doći. Da, i ja verujem. Možda baš posle tvog predavanja objave da evo sad možete poručiti na šopu. Da. Pa da. Vidjet ćemo. Da, i zato molim vas ne propustite dane uspehe nikad. Nadam se da svi ovde prisutni će biti na danu uspeha. Ja verujem, to su ljudi koji su tu, koji rade, koji su ozbiljni, koji žele napredak. Sad ćemo ih malo prozivati. Jelena, dolaziš na dane uspeha? O, da. Radmila? Dobro. Nikola Stanković? Dolazim.
Dolazim, dobro. Živanka? Možda se ne čuje. Baš me briga. Dođe mi da ugasim snimanje i da završimo i onda da idemo dalje. Kad ste, Zašto Živanka? razmišljate? Pa imam neke planove zbog svog zdravstvenog stanja, pa zbog toga operaciju 1. juna i onda mi je malo sa vremenom sam zbog očiju ablacije, pa onda zbog toga. I sad vas pratim Ja se nadam da ćete redovno. uspeti, ali sačekajte sekund samo. Aleksandra, ja vam se najiskrenije zahvaljujem na fenomenalnom predavanju, jer ovo je zaista bilo nešto izuzetno i ovo je nešto što će pomoći ljudima da unaprede verovatno, definitivno i pozitivno svoj stav prema menadžerskoj poziciji i prema tome kako da napreduju dalje. Hvala Siniša, hvala svima veliko, srca. Evo ovako, obzirom da je sada